Sad nam je bolje nego ikad pre na planeti Zemlji. Pa, moguće. Ja se ne sjećam, vi? Moguće. Popij, malo sam se raspričala. Meni samo nije jasno koliko vremena nam treba da se rešimo programa. Svaki put kad osjetiš da si nešto otpustio, pojavi se još neki stariji program. Kao prvo, programi se čiste u slojevima zbog toga što ih mi nakupljamo. Zavisi u to u šta verujete, ja podržavam sve u šta vi verujete, kao što i sama često menjam verovanja, ali da li verujete u prošle živote ili verujete da nasleđujete od predaka, u šta god da verujete, to su stvari koje su se jako dugo skupljale. I sada, kako mi imamo povezan, naš sistem je povezan jedan s drugim, znači postavlja, da kažemo ovde u fizičkom je telo, kada biste vi na energetskom nivou odmah otpustili nešto što je jako dugo trajalo, to bi donelo prevelike promene na ostatak sistema i odrazilo bi se i na vaše telo. Svaki put kada otpustimo neki program ili kada doživimo neke velike promene, mi moramo da sačekamo da se i naše telo prilagodi na te promene. Meni se dešavalo kada donosim neke velike odluke ili velike promene da, ne znam, na primjer, imam neko vreme osjećam bolove u drugoj čakri ili lupanje srca ili tako dalje, onda shvatim da u stvari moje telo pokušava da se prilagodi i da ja tada treba da malo stanem na loptu i da pričekam i da pustim jednostavno da se moj ceo sistem, da budem nežnija prema sebi i da pustim da se ceo moj sistem malo smiri, stabilizuje i da u to vreme što više posećujem prirodu, što više radim stvari koje volim, da se što više igram, da se što više opuštam i da dam sebi vremena da se regenerišem i da bukvalno dobijem novu priliku da ponovo krenem u nešto, u to sve što sam odlučila da krenem. Ne znam, neko me je prošli put pitao dokle ćemo čistiti programe. Mislim da je to, možda nije pitanje za mene. Ne znam da li iko može to da vam odgovori, jer ne verujem da postoji osoba na ovoj planeti Zemlji zbog toga što ona nije tako ni kreirana trenutno, ko živi bez programa. Ali je poenta biti svestan programa i znati šta raditi kada se programi aktiviraju i aktiviraju emocije koje osetimo. I onda na njih ne gledamo tako strašno. Ali šta je još vezano za programe kod ovoga što si pitala isto jako važno? To da, što se i meni puno puta dešavalo, da puno pažnje pridam tome da sam ja očistila neki program i da sam ja nešto osvestila i Bože, zašto se ovo više ponavlja kad sam ja to osvestila i kad sam ja to očistila i kad sam ja to videla. Međutim, mi osvestimo, vidimo, pustimo da prođe kroz nas i šta onda uradimo? Nastavimo da se ponašamo isto kao što smo se ponašali do tada. Ako to radimo, onda ćemo dati odobrenje da se svi ti programi samo vrate nazad, zato što se sve dešava simultano. Ako, na primjer, radite na tome da se osjećate vredno, znači radite na osjećaju bezvrednosti i puštate osjećaj bezvrednosti da odlazi, a neko krene, na primjer, da vas vređa, a vi ne krenete, ne odgovorite sa svojim novom prilikom da kao neko ko se osjeća kao da vredi, već i dalje se povlačite i dopuštate da se neko ponaša prema vama bez poštovanja, bez empatije i svega onoga što biste trebalo da doživljavate u svom životu, vi onda ponovo šaljete poruku da ja na ovo pristajem. Razumete? Znači, programi se nekada vraćaju i zbog toga što mi jednostavno svojim ponašanjem ne dajemo dozvolu da oni zaista odu. To je poslednji korak. Znači, ako se neko prema vama ponaša loše, vi osvestite u tom trenutku da je to zbog toga što vi sebe ne volite dovoljno i krenete da radite na tome, ta osoba se ponovo ponaša prema vama loše, ali vi i dalje na to pristajete, onda vi dajete univerzumu poruku da je još toga, jer meni toga još nije dosta. I onda se vi sami vrtite u krug. I to navlačenje, povlačenje, toplo, hladno, sve to sami radite. Zbog toga što svojim fizičkim prisustvom i svojim odlukama vi pristajete na to i govorite da, daj mi toga još, evo meni ovo još nije dovoljno. Neko me je pitao vezano za odnose, mogu lepo da se nadovežem na to, kod povlačenja, toplo, hladno, kada je neko čas super prema vama, čas je hladan i tako dalje. To umem
umem jako dobro da objasnim, ali prvenstveno ću da vam kažem nešto što vam se neće svidjeti i takav odgovor ne želite i ne očekujete, a u stvari ja znate da je tačan, je da to vi dopuštate, zbog vas se to dešava. Zato što prvi put kad vam osoba pokaže da nije zainteresovana za vas, vama je teško da prihvatite da je to istina i onda krenete da tražite izgovore, razloge, neke odgovore, opravdanja. U stvari, čemu tražite opravdanja? Sami sebi da ostanete u tom nečemu što o vama i dalje govori da vi ne zaslužujete bolje od toga. Kada vi odlučite, kad vi kažete da je tome dosta, vi ćete prekinuti i reći meni ovo ne odgovara, ja znam da ja zaslužujem bolje. Ja zaslužujem više od toga da neko jedan dan hoće da bude sa mnom, jedan dan neće da bude sa mnom. Ja zaslužujem više od toga da neko jedan dan hladan, jedan topao, jedan dan me voli, jedan dan me ne voli. Ja zaslužujem da neko mene vidi i da zna da je to i da sam to ja i da ja znam da je ta osoba to. Ja zaslužujem jedno stanje ljubavi da živim zajedno sa nekim. Ali dok god vi pristajete na odnose koji su tako nedefinisani, vi sami šaljete vrlo nedefinisanu poruku u svemir i dobijate toga još. Eto, to je jedna vrlo bitna poenta koju morate da shvatite, da sva ta povlačenja koliko god da im vi tražite izgovore, razumevanja za druge, shvatanje svega ovoga šta se dešava drugoj osobi, slušate šta vam govori, pratite dela. Kada budete po delima vidjeli da je neko tu za vas, onda ćete znati da je to, onda ćete moći i vi da budete tu za nekoga. Mislim da je bilo jedno pitanje koje je bilo vezano za, lepo se nadovezuje pitanja, bilo je vezano za to da objasni malo davanje i primanje u odnosima. Baš bih to htjela da kažem. Znači u odnosu jedan odnos živi kao jedna celina i u tom odnosu davanje i primanje uopšte nije pitanje, nego je pitanje stanja. Znači, kao, ne znam, kad pogledate u odnosu, na primjer, sa svojom mamom ili sa svojom sestrom ili sa svojom najboljom prijateljicom, pogledajte neki odnos koji vam je, za koji znate da je stabilan. Da li tu uopšte razmišljate o tome, o davanju i primanju? Ne razmišljate, nego jednostavno vi dajete to što je od vas i dobijate to što dobijate od druge osobe i vi se nalazite u jednom stanju ljubavi sa nekim. Tako isto trebate da dobijete i u muško-ženskom odnosu. Ili žensko-ženskom ili muško-muškom, ali u partnerskom odnosu. To isto zaslužujete da dobijete i zaslužujete da dobijete jako puno pažnje, ali prethodno morate da, s obzirom na to da je bilo još pitanje vezano za to kako naći srodnu dušu, kako naći dušu partnera, da vam prioritet ne bude da nađete nekoga s polja, nego da nađete sebe. I kada nađete sebe i kada krenete sa sobom da se osjećate dobro i stabilno. Vi znate da ja ne govorim o tome da vi prvo morate sve sami sebi potrebe da zadovoljite. Kako mislim da su odnosi lekoviti i da mogu da vas iscele i da mogu da vas neguju i da trebaju to da rade. I da tome i služe u suštini. Kad bi nam svima bila otvorena srca, mi bismo se samo povezivali jedni s drugima i negovali, voleli i davali sve ono što nam treba. Međutim, nije tako. Tako da neke delove morate da zadovoljite sami, bukvalno da se okrenete sebi i u sebe. A onda se kao vibracijska podudarnost pojavi neko ko također želi sa vama da bude u tom odnosu. Ali nemojte da vam to bude prioritet. Nek vam bude prioritet da se vi osjećate dobro i celovito i kada nema nikoga. I kada ste sami i kada da jednostavno shvatite da vaša sreća i zadovoljstvo se nalazi upravo u vama i da ne dajete više toliko moći nečemu, bilo čemu što je iznad vas. Zato što ako mislite da će sreću da vam donese neko drugi, onda ćete verovati da nesreću može da vam donese neko drugi i onda će to biti vaša istina. Kako da se ne vratimo na staro? Na staro se ne vraćamo tako što zaista promenimo svoje ponašanje. Znači zaista ne dopuštamo da nas neko povlači napred-nazad. U kom trenutku dozvolimo povlačenje napred-nazad? Prvi sljedeći put kad neko hoće da nas privuče sebi i kada pristanemo. A već znamo da se dešavalo napred-nazad.
I druga stvar je što imamo sve vreme strah da verbalizujemo da smo povređeni u tom povlačenju. I uopšte u tim periodima, koliko sam primetila i kod drugih, a i kod sebe, uopšte u tim trenucima ne govorimo o tome kako se mi osjećamo dok nas taj neko povlači napred nas. Zbog čega? Zato što se plašimo da ćemo sa tim što mi kažemo, odnosno sa tim što mi jesmo, još dalje da ga odgurnemo. Pa odgurnite ga. Ili je. Ona osoba koja treba da bude u vašem životu će zauvek biti tu. Ili će biti ono određeno vreme koliko treba da bude tu. I ne možete da uradite apsolutno ništa da je oterate. Posebno ne možete da uradite ništa da je oterate kada ste vi ono što vi jeste. Jer vi želite nekoga ko će da vas voli onakve kakvi jeste. Ne želite da vas voli neko ko voli sliku o vama. Nego vi budite ono što jeste i vrlo brzo će u vaš život krenuti da dolaze mnogo bolje osobe za vas koje će baš to tražiti. Kao što i vi tražite nešto, tako i neko traži upravo vas. A vi ne dozvoljavate da budete to što jeste, nego ostajete u nekim slikama i vrlo zgrčeni čuvate ono što vi jeste zato što mislite da s tim nešto nije u redu, a neko vas traži. Neka prijateljica vas traži, neki partner vas traži, neko želi vas da dobije u svoj život, ali vi se ne puštate napolje. Zbog nekih odnosa koji u stvari u vama bude samo one traume i samo one loše stvari, da se vi osjećate loše i bezvredno i tako dalje, i zbog toga vi ostajete u tome i uopšte se zbog svojih strahova ne vadite iz zone komfora, ne idete dalje. Kad sam već pomenula zonu komfora, to je još jedan od razloga zbog čega mi ostajemo u tim odnosima koji su, da kažem, povlačenje napred-nazad. Zato što je to nešto na što smo navikli i to je nešto što mi doživljavamo ceo život i kada pomislimo uopšte na ideju da nas neko zaista voli i da nam zaista daje to što zaslužujemo, mi u tim trenucima u stvari može da izazove u nama i neku vrstu straha. Zbog toga što ako se pustimo zaista šta koji onda i to izgubimo. Malo ovako izgubiti ovog malog što dobijamo, to i nije tako strašno. Međutim, dobiti mnogo pa onda to izgubiti, to bi bio veliki gubitak. To je nešto što mi nosimo kao obrazac u svojim glavama. Osim što, pored toga, postoji i nešto što je jako važno, a to je neki obrazac što se dešava na psihičkom nivou trpljenja, da mi moramo da trpimo jako puno stvari, to je nešto što nasleđujemo. Pored toga postoji i ovo, znači da se plašimo da ovo malo što dobijemo pa gubimo pa boli, a šta ako pustimo mnogo toga. I onda se mi zaista plašimo ljubavi. I zaista se plašimo da pustimo to da dođe do nas, jer u suštini svi se plašimo gubitka. Sad vidim da je bilo još pitanja. Pokušavam samo, čitam vaše pitanja, ali želim da se nadovežem i na ovo što sam već do sada pričala. Vidim da je bilo nešto i ovdje. Da. Na ovo sam već odgovorila, vezano za dušu partnera. Mislim da biće jako, mislim da će za svakoga od vas i za mene biti jako puno prilika i danas sam, pre nego što sam se javila live, pogledala kroz prozor, ne znam da li ste vidjeli na storiju, je bio neki predivan zalazak sunca, ali stvarno je bilo mnogo lepše nego na fotografiji. I pomislila sam, Bože, kao zašto nisam negde otišla da vidim ovo negde, kao ostavila sam se u trenutku kao da sam nešto propustila. I onda mi je neki glas rekao, nemoj da brineš, imat ćeš još mnogo zalazaka sunca predivnih i još mnogo predivnih iskustava. I onda je samo odjednom krenula da me obliva i počela sam da razmišljam o tome kako pod broj 1 mogu da uživam u tom zalasku i sada baš toliko koliko ga vidim, a da ne razmišljam da sam nešto propustila, ali počela sam da razmišljam i o tome koliko nas tek prilika čeka u životu i koliko ćemo predivnih trenutaka imati i koliko predivnih ljubavi i koliko predivnih odnosa i koliko predivnih spoznaja i upoznavanja samih sebe. I stvarno je to
Ali i dalje živimo, evo, uključujući i mene u toj nekoj ideji da smo nešto propustili ili da je to jedina prilika koju sada imamo, ako sada ovu priliku ne iskoristimo, ništa se više neće desiti. A to je takva jedna neistina. Ako pogledate svoj život od sada pa unazad posljednjih koliko godina živite, koliko ste samo prilika imali, a u svakoj ste skoro mislili to je to sada i više se nikad neće desiti. Mnogi od nas imaju taj program da će nešto propustiti. Ili to je neki oblik anksioznosti u stvari, da se nešto dešava i da nešto moraju da iskontrolišu i da svaka prilika mora da se iskoristi jer posle toga više neće biti, a to je opet ono gledanje kroz teleskop o kom sam pričala. Obilja ima svuda na sve strane, obilja ljubavi, obilja novca, obilja prijateljstva, obilja radosti, mira, ima i obilja ovih drugih stvari, ali mi ćemo svojim fokusom i svojim odabirima doći do toga šta ćemo živjeti zaista sada, kada imamo priliku. Možda nekada u prošlosti nije bilo prilike da biramo šta ćemo da živimo, ali sada sam potpuno sigurna da je prilika da mi sami svojom slobodnom voljom izaberemo sve. Zbog čega biramo ovo drugo? Biramo zbog toga što se plašimo. Biramo zbog straha. Biramo zbog straha da ćemo izgubiti i to nešto malo što imamo, biramo da vidimo mnogo širu sliku. Jelena kaže, meni izlazak iz zone komfora izaziva čišćenje, ali izlazim pa šta bude. Izlazak iz zone komfora svaki put, evo sad ću vam objasniti i zašto. Ako smo mi ta jedna energija koja se u trenucima kada se osjetila da će biti odbijena odvojila i ako smo mi to odgurnuli negde u podsvest, mi smo tu energiju odbacili, međutim ona je dalje tu. Kada krenemo da izlazimo iz zone komfora, ta energija koja je tamo negde stajala krene da se vraća. Zajedno sa njom krenu da se vraćaju i ti svi naši strahovi od toga da ćemo biti odbijani i ostavljeni i tako dalje. Zavisno od toga šta smo potisnuli, ali u korenu svega stoji strah od odbijanja. I to sve kreće da nam se pokazuje i krene da nam pokazuje u stvari svoje lice. Tako da to je ono što čistimo dok vraćamo svoju energiju nazad sebi. Tako da svaki izlazak iz zone komfora vraća nama deo naše energije koju smo nekada potisnuli.